I pozdrav svima ljudi, evo nas pa na novom klipu, ja sam na meni Robit na kanalu NCHD. Izvinjam se što me nije bilo 2 dana, jednostavno nisam imao ideju šta da snimam i onda ne znam šta da snimam i onda ajde nema veze. Valjda će mi oprostiti ljudi, izvinjavam se, znam da mi nećete oprostiti, možda ćete mi oprostiti, ali ne znam ja to još uvijek. Danas ćemo njima vidjeti kao i vidite na vašim ekranima da ćemo mi da igramo ovu nevjerovatnu igricu koja se zove Food Draft Simulator. Tu je pored mene moj brat koji je pored mene. Možda ćemo ja i on vidjeti da snimamo još neku igricu zajedno, valjda možda vam se svidjelo onaj klip kad smo ja i on snimali. Ako se svidjelo, možda to da ponovimo opet, ne bi bilo loše. Ja i to planiram da uradim, ali jednostavno možda će vama to bude glupo i onda ne znam da li da snimam. Ali ako se vama svidjelo, problema sam skoro snimam. Valjda ćemo dobijemo neko jednostavno kad krenu ovaj svi loši igrač, kad ljudi tu ima daj šta, daj mi na to. Ova dvojica su mi sve pokvarila, moram da dobijem neku dobro. Ovdje sad ništa ne znači kod golmana, treba mi ta CM i ja mislim da to bude ovako. Što za ovo? Uvijek ću ovo. Ajde. Ja mislim da sad ovo zove iznije. Aha. Još ja mislim da sam još malo. Ja mislim da će sada. Jao, nemam nijednu. A sad radi. Dobre, džinče. Popravio se kemistri, ali opet ovaj nanik ne treba. Da, više. Nekog brzijanta, nekog hitra. Probara barijere. Inače, ovo da bude slow chemistry, ljudi. Ovo mi je bio plan da imam slow chemistry. Evo Douglas Costa. To mi je bio plan. Sada ćemo da sve to lepo usavršavamo. Imam obično golma. Imam tu starinu sada, na kupu baš sve što ovaj napad je jedan. Možda ja i evo ga Messi. Evo ga Messi, sad ne treba više španjolsko prvo. Sad bi mogo možda. Evo ga ljudi, 100 chemistry, 86 seteri. Kakav tim, zaista ovaj napad. Ja mislim da je najbolji u igrici. Što nije tu, treba još možda. Još par igrača, ćemo igrati. Ne vidimo šta ovdje ima, ali Benzema, ovo nije loše. Ali sve ostalo je loše, tako dakle, da ćemo da otvorimo možda još jedan eventualno pek. Jedan eventualno malo pekova. Idemo legendary pek. To se može dobiti. Tema u danu. Ovdje mi valio neki Vard ili ovaj Luigi Buffon. Alaba mi se sviđa, Alaba imao ekstra od. Alaba bi volao da dobijem tu, ali tu bi volao vidjeti Belarabi, nije to ništa loše. Sad ja to volao da dobijem, treba to dobiti.
Idemo na legendary pekove. Se isto to može dobiti. Da, ali da vidimo sada ovaj brli. Šta se tu može dobiti? Daj da mi je neki. Da mi je neki da dođe. Valjalo bi to sve. Valjalo bi to. Evo kutinja, moramo da stavimo mladog kutinja. Aj daj mi nekog, ajde daj mi nekog zeleno. Evo Konana, ne treba mi Konan, daj mi nekog zeleno. Što nas ja da vidim? Brli. To su ti, daj mi nekog Roberta Carlosa da odmah tu skače. Mislim, Benatija je, mislim, svakog, bilo koga da dobijem ja, ću biti presrećen, mislim. Kad bilo kog dobiješ ovog, ipak to je ta kartica, to je zelena. Bilo kog da dobiješ, ne mogu da verujem. Mamu, jebem lepo sve, klip lepo ide i ugasi se, jebem mu, mati. Pik. Ljudi, malo pre... koliko sam dobio Pereza, oh my god. Isključio mi se telefon, ovaj komp, pa onda mi se tu nešto sve izbrjavilo i... Pogledat ću video, evo ga i prvi. Ajde mi neko dođi, molim. Evo ga Buffon, to sam želeo, idemo bre. Gianluigi Buffon, odmah ideš u squad, kako se to već zove, bole me. Iniesta i Douglas Costa. Ljudi, ovo je najsrećniji dan u mom životu, mislim, stvarno, koji igrači, evo. Ljudi, sad ćemo da, ovo je bilo to za ovaj klip, odmah posle ovog klipa ide novi klip otvaranje pekova. To bi bilo to, vidimo se za 2 sata. Ćao.